Počet ćemo od Zooma ili naše prve aplikacije za čas uživo. Dakle, da biste što lakše downloadovali, dakle sačuvali i instalirali Zoom, idete na Google i ukucajte download Zoom. Dakle, skinuti Zoom. Download Zoom. Kao što već vidite na ekranu. Zašto koristimo search za ovako nešto? Zato što jednostavno ima jako puno stvari na sajtu, zvaničnom sajtu Zooma i dosta se teško nalazi ovaj download link. Tako da je najbolje zapravo kucati to u pretraživaču. Kliknut ćemo na ovo prvo dugme koje kaže download Zoom, dakle skinuti Zoom. Kada kliknete na download Zoom, vaš download će započeti automatski. Dakle, apsolutno ništa ne morate da uradite. Download se upravo desio iza kamere, tako da ga ne možete vidjeti, ali vidimo jednu strelicu ovdje. Dakle, kada se vaš Zoom sačuva, samo ćete kliknuti na njega i instalacija počinje automatski. Dakle, vrlo jednostavno. Otvorite stranu, alat se sam skine i samo kliknete na njega da započnete instalaciju. Instalacija je vrlo kratka i vrlo brza i ne zahteva nikakvo praćenje. I tu smo. Dakle, vaši učenici će kliknuti na Join Meeting ili pridružite se sastanku, ali ćemo mi kliknuti na Sign In, zato što mi moramo prvo da uđemo u Zoom. Ovo je za kolege koje već imaju account, dakle oni se mogu ulogovati, a mi ćemo kliknuti na ovaj link ovdje koji kaže Sign Up Free, napravite novi nalog. Kada kliknete na ovaj link, prebacit će vas na Sign Up stranu na sajtu. Dakle, morat ćete se vratiti u pretraživač. Kliknut ćete ovdje, Sign Up, it's free. Već smo tu i možete ući i napraviti nalog automatski preko Google-a ili preko Facebooka. Ja ću probati da napravim nalog preko jednog od mojih mailova koje trenutno i ne koristim. Dakle, sada ćemo probati. Apsolutno, to je to. Dakle, vaš Google nalog će vas samo prebaciti i ulogovati u Zoom. Ono što je bitno je da kliknete ovdje Schedule a new meeting. Zakazati novi sastanak. Šta to znači za vas? To znači da možete da zakažete novi sastanak u isto vrijeme. Dakle, ako imate čas svaki dan u 3 popodne, možete da zakažete čas u 3 popodne i možete da stavite da se ovaj čas zapravo ponavlja. Ono što je dobro je da kada ovo napravite, imat ćete sastanak koji se ponavlja. Samo sačuvajte, kliknite Save i ovim možete pozivati direktno učenike. Dakle, kada kliknete Join URL ovdje, vidjet ćete link. Otvorite link u novom ekranu i on će automatski otvoriti sobu gdje ćete se vi naći sa učenicima. Dakle, vaši učenici moraju instalirati Zoom, ali vaši učenici ne moraju zvati jedni drugi, niti vi morate zvati njih. Dakle, oni samo treba da kliknu link u vrijeme kada vaš čas počinje. To je sve što se tiče instalacije. Dakle, vrlo je lako. Da nastavimo dalje. Kada smo u Zoomu, vidjet ćemo šta se ovdje dešava. Dakle, s obzirom da mi trenutno ovdje nemamo učenike, mi ćemo vam samo pokazati par stvari koje možemo da uradimo u ovoj demo učionici. Dakle, imate opciju da se pridružite audijom i obavezno to uradite jer ćemo povezati vaše slušalice sa Zoomom. Ja to trenutno ne mogu da uradim zato što ja već koristim slušalice u drugom programu da bih vam snimila ovaj tutorial. Pokazat ćemo vam šerovanje ekrana, dakle deljenje ekrana i ono što je najbitnije, zapravo ono što je najbitnije u vašoj online učionici. Dakle, kliknite na ovo zeleno dugme, Share Screen, i moći ćete da podelite ekran, da vidimo koje ćemo ekran podijeliti, na primjer ovaj. Sada, kada podelite ekran, vaši učenici će moći da vide ono što vi vidite na ekranu. U tom slučaju, ja ću se brzo vratiti na prezentaciju. Dakle, vaši učenici mogu vidjeti šta se dešava na vašem ekranu, a pojavljuje se i ova linija alata ovdje. Dakle, šta je tu bitno? Ono što je bitno je ovo
Choose virtual background. Ja ovu opciju prosto obožavam, zato što je vrlo interaktivna i vaše učenike može vrlo motivisati da vas prate. Kako funkcioniš? Prvo dugme je mute, koje se tiče vašeg audija. Drugo je dugme video, koje se tiče vašeg videa. Kada kliknete na ovde, ovo dugme Choose virtual background, pojavit će vam se podešavanja. Kao što rekao, ja već koristim kameru i mikrofon i ja zbog toga ne mogu da vam demonstriram mikrofon i kameru direktno u programu, ali ću vam demonstrirati ovo. Kada kliknete na virtual background, dakle možete napraviti bilo kakvu sliku, samo slika mora biti suprotne boje od onoga što nosite. Dakle, vaši učenici će vidjeti virtualnu pozadinu iza vas, a u ovom slučaju moja virtualna pozadina koja je defaultna je ljubičasta. Dakle, vaši učenici pomoću ove opcije virtual background zapravo ne moraju vidjeti šta piše iza vas. Dakle, vi u prostom paintu možete napisati čas matematike na jednoj slici i vaše učenice to mogu vidjeti iznad vaše glave. Dakle, vrlo interaktivno i vrlo zanimljivo. Stvarno dobro za održavanje pažnje. Jedna od jako bitnih stvari je i opcija annotate ili stavljati anotacije, pisati. Kada kliknete na olovčicu i annotate, pojavit će vam se nešto što je vrlo krucijalno za vaš čas. A to je opcija da pišete tekst, opcija da crtate, draw, sa raznim vrstama linija. Dakle, ukoliko pokazujete nešto na prezentaciji, samo napravite crtu, izaberete tu opciju i vašim učenicima ukažete pažnju na ono što sada govorite. Također, vašim učenicima možete deliti zvezdice, pisati po ekranu, možete postaviti upitnik, šta je ovo, o ovome trenutno govorimo, na primjer. Možete i čekirati ako su nešto tačno napisali i možete čekirati ako su napravili neku grešku. Dakle, imate jako puno ovih pečata koje možete da koristite. Spotlight je također jako dobra opcija. Kad imate spotlight, dok predajete, možete imati ovu crvenu tačkicu. Dakle, ovo su opcije direktno u Zoomu. Ovo nema veze sa mojim video editorom i alatom koji sad koristim da snimam video. I upravo zbog toga mi preporučujemo Zoom zbog svih ovih interaktivnosti. Dakle, učenici mogu da prate ovu crvenu tačkicu na ekranu i da se koncentrišu na ono što radite. Također, možete da koristite strelicu koja se pomera u zavisnosti od onoga što radite. Crvena je, velika i veoma jasna. Dakle, i ona može služiti kao pokazivač u vašoj prezentaciji. Možete sve da obrišete. Kada kliknete Clear all drawings, dakle, obrišite sve crteže, a također možete da koristite ovu undo ili redo opciju. Ono što je fantastično je također opcija sačuvavanja. Dakle, kada napišemo nešto, primjer, kada napišemo nešto, opcijom save, mi smo direktno sačuvali screenshot, dakle sliku ekrana i možemo da sačuvamo bukvalno sve što pišemo na ekranu, uradit ćemo to opet. Kada kliknete na save, kliknete na show in folder, pokažete u folderu i vaš screenshot će ostati sačuvan. Dakle, u bilo kom momentu možete podijeliti učenicima snimak vašeg ekrana. Dakle, da nastavimo dalje kada su u pitanju opcije u Zoomu. Kada kliknete na More, možete da koristite chat. Ova vrsta chata piše svima. Možete pisati i određenoj osobi. Dakle, kada je više osoba u chatu, možete pisati i određenim učenicima privatno. Možete podijeliti fajlove i možete fajlove koje će svi vidjeti u grupi. Okay. Treća stvar koja se tiče interaktivnih opcija u Zoomu je sljedeća. Samo da vidimo. Record. Dakle, Zoom ima integrisano snimanje ekrana, što znači da ne morate instalirati nikakav program da snimite vaš ekran i možete aktivirati ovu opciju snimanja automatski kroz record, dakle snimiti. I na kraju, ukoliko šerujete i dijelite neki video, samo kliknite Share Computer Sound. To je vrlo, vrlo bitna opcija. Dakle, na taj način oni mogu čuti zvuk sa vašeg kompjutera i vašeg videa. Opcija Manage Participants je isto jako bitna. Kao što vidite ovdje piše, Mute All.
mutirajte sve učenike. Dakle, niko neće moći da govori osim vas. Možete i da, naravno, u isto vreme unmutujete sve učenike. Dakle, još par opcija je. Možete da čekirate ovu opciju Mute Participants on Entry, što znači da ćete mutirati učenike čim uđu u čas. Dakle, kliknete to i automatski će svi biti mutovani na početku časa. I možete da zaključate sastanak, ali vam to ne preporučujem. Ukoliko neko ima tehničke probleme, bolje bi bilo da je sastanak otključan da se može vratiti. Što se toga tiče, što se tiče opcije koja vam mogu pokazati u ovom modu Zooma, koji je samo test, to bi bilo to. Ono što vam ne mogu pokazati, nažalost, je opcija deljenja u grupe. Da bi vam pokazala opciju deljenja u grupe, moramo imati minimalno 4 do 5 ljudi unutra. I ono što je dobro je kada podelite učenike u grupe na Zoomu, možete da prelazite iz jedne učionice u drugu virtualnu učionicu, dakle male grupice u vašem video chatu. I na taj način učenici mogu da rade u parovima, dakle moguće čak i rad u paru preko Zooma. Dakle, kada budete imali grupni čas, samo potražite ovde opciju kod Manage Participants ili More. Tu će stajati opcija za grupisanje vaših učenika. To bi bilo ukratko i to bi bilo sve. Izvinjam se, posljednja stvar. Također, kada imate učenika u vašem času, možete dozvoliti učeniku da kontroliše vaš ekran. Što znači, na primjer, da ako kliknete, mislim da se opcija zove Give Control, dati kontrolu učeniku, učenik može da pomera miš na vašem ekranu, dakle ako imate neku interaktivnu igru s vaše strane, možete jednostavno sesti, posmatrati vaše učenike kako igraju igru interaktivno. To je još jedna opcija koju morate istražiti kada imate više ljudi u grupi. Što se tiče Zooma, to je bilo to vrlo, vrlo ukratko. Izaći ćemo sada iz Zooma i nastaviti sa narednim alatom.